tu kao i uvek postoje dve struje i dve opcije. Znači, po nekim statističkim podacima, uvođenje trepćućeg zelenog svetla smanjuje broj incidenata na raskrsnicama, ali ti incidenti koji se dese su veoma, znači, daleko teže posledice nego bez trepćućeg zelenog svetla. Svi znamo, trepćuće zeleno bi trebalo da upozori vozače da će doći do promene svetlosti, znači boje svetlosti, znači da se pripreme za bezbedno zaustavljanje, a ne da se koristi za ubrzavanje pa da se još pređe kroz semafor na vreme. Znači, trebalo bi, znači, da upozori na vreme, da nema naglih kočenja, nego jedno postupno zaustavljanje kod svetlosne signalizacije, i nadamo se da će to vozači na taj način i koristiti.